kako da Hristos bude u nama. Naime, mi ćemo danas govoriti ponovo o Svetome Duhu. Bez Svetoga Duha, koji u stvari, ako možemo tako kazati, je duhovni mač, mi nismo u stanju da se borimo sa neprijateljem, sa samim Sotonom i svim njegovim iskušenjima. I zato u Evanđelju po Jovanu od 13. do 16. poglavlja vi vidite Isusa koji ima, ako tako možemo reći, jedan oproštajni govor. U 13. poglavlju na samom početku Isus prvi put uspostavlja novi obred, pranje nogu i obred večere Gospodnje. A onda počinje da govori o rastanku sa svojim učenicima i naglašava važnost Svetoga Duha. I pre nego što čitamo biblijski tekst, želeo bih da pognemo glavu i da se pomolimo. Gospode, ti si ispunio ne samo nad svojim učenicima, nego nad svim svojim sledbenicima i nama danas obećanje o dolasku Svetoga Duha. Želimo da vidimo njegovu ulogu, kako on, živeći u nama, želi da stvara tvoj karakter, da bismo bili spremni za nebo. Učini to u Hristovo ime. Amin. Evo biblijskog teksta iz 13. poglavlja čitamo od 33. do 36. stiha. Dečice, još sam malo s vama. Tražit ćete me. I kao što rekoh Judejcima, kuda ja idem, vi ne možete doći i vama govorim sad. Novo vam zapovest dajem da ljubite jedan drugog kao što ja vas ljubih, da se i vi ljubite među sobom. Potom će svi poznati da ste moji učenici, ako budete imali ljubav među sobom. Reče mu Simon Petar, Gospode, kuda ideš? Isus mu odgovori, kuda ja idem, ne možeš sad ići za mnom, ali ćeš posle poći za mnom. Posebno u posljednjih 6 mjeseci, Isus je govorio o svom posljednjem ulasku u Jerusalim, o svom suđenju koji će doživjeti od strane sveštenika, fariseja, književnika, svi će se tada ujediniti, o svome raspeću, o svojoj smrti. Ali kao da su to zaboravili. Međutim, možda bih dodao jednu drugu reč. Ne da su zaboravili, nego nisu hteli da prihvate to što je Isus govorio. Isusova namera je bila da im govori o Duhu Svetome, onome koji će ne fizički kao što je bio on, nego koji će imati priliku i mogućnost da uđe u svakog čoveka i da deluje tako kako toj osobi je potrebno. Oni su bili zabrinuti, ali on govori o parakletosu, onome koji će stati iza nekoga. Ali zapazite još jednu stvar. Govoreći o Svetome Duhu, Isus ipak naglašava važnost zajedništva koje treba da ima, da bude među njima. A kakvi su bili njihovi odnosi? Izgleda da ne treba da trošimo reči, zato što nam je poznato stalna njihova svađa, rasprava, ko je veći, ko je bolji. A Isus kaže, ljubite jedan drugoga. Zašto? On će ih vidljivo napustiti. Fizički neće biti tu. Ali šta će biti sa njima ako oni i dalje ostanu takvi kakvi jesu? Ako ostanu, kako to neko kaže, kao neki rogovi u vreći koji se stalno raspravljaju? Šta će biti sa propovedajem Evanđelja ako oni ostanu takvi kakvi jesu? I ovo je jedan od retkih dijaloga gde u 4 evanđelja jako mnogo učenika postavljaju pitanje. Šta kaže Petar? Gde ideš? Njega zanima Isusovo fizičko kretanje. Ali šta je Isusov cilj? O čemu on govori? Isusov teret u tom trenutku su bili njihovi međuljudski odnosi koji uopšte nisu bili kako treba.
I zato mora da ga je Petar razočarao kada je promašio temu postavljajući pitanje. A onda Isus daje sledeću izjavu, 14. poglavlje 1 do 4. Da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. Mnogi su stanovi u kući oca mog, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći, uzet ću vas k sebi, da i vi budete gde sam ja. I kuda ja idem, znate, i put znate. Ja znam da ove tekstove mnogi od vas znate i napamet. Ali ovde je Isus čvrsto obećao, opet ću doći, i to se ponavlja iz stiha u stih u raznim i Pavlovim poslanicama. Međutim, kao da zaboravljamo da Isus temu o svome povratku govori u kontekstu izjave o Svetome Duhu. Naravno, Isus govori o sebi. Isus kaže da će doći. Da će doći mnogo ranije. Ne da će doći samo kad bude fizički se vratio na ovu zemlju. Nego će doći da bude ne sa njima, nego u njima. Isus kaže, put znate. Vi znate kuda idem, vi znate gde idem, vi znate kako se stiže tamo gde ja idem. Taj put vodi kroz osudu, taj put vodi kroz bičevanje, taj put vodi kroz raspeće. Grobnica će biti kraj tog mog puta. A onda progovara Toma. I njegove reči su prosto razočarale Hrista. Pogledajte 5. stih. Reče mu Toma, Gospode, ne znamo kuda ideš, a kako možemo put znati? Ne znamo kuda ideš. Nikuda ideš, a kamo li da znamo kako da se stigne tamo gde ideš? Isus govori o svom ličnoj smrti, ali i vaskrsenju. I Tomino iskustvo se odnosi na određene praktične stvari i onda Isus vidi da ne razumu. I onda pokušava ponovo, iznova da ih nadahne i govori u 7. i 8. stihu. Kad biste mene znali, onda biste znali i oca mog. I ocele poznajete ga i videste ga. Reče mu Filip, Gospode, pokaži nam oca i bit će nam dosta. Da li razume Filip? Da li razumu ostali učenici? Očigledno ne. Upoznaćete me u potpunosti kada bude došao moj zamenik koji će biti u vama. Kao da ništa nije vredelo. Ako čitate Evanđelja, onda ćete vidjeti da u 4 navrata Isus jasno govori o svojoj smrti i o svom vaskrsenju, ali oni to ne prihvataju. I onda Isus kaže, mi smo zajedno, ali još uvijek nismo jedno. I njih 12 su bili zajedno, ali nisu bili jedno. Da bi se to ostvarilo, mora da dođe jedna sila koja je izvan njih samih, da uđe u njih, da bi bili jedno sa Bogom. Ako se dogodi ta vrsta jedinstva, onda će se ostvariti jedinstvo međusobno. A onda progovara Filip, koji očigledno ne shvata, kao ni drugi učenici, pokaži nam oca. A Isus pravi poređenje. Ja sa ocem tako ću biti kao sa vama kroz Svetoga Duha. Pogledajte 11. stih. Verujte mene da sam ja u ocu i otec u meni. Ako li meni ne verujete, verujte mi po tim delima. Jedinstvo sa ocem, a treba da se prelije, da se ostvari sa jedinstvom među učenicima. I sada čitamo malo duži tekst od 14. do 24. I ako šta zaištete u ime moje, ja ću učiniti. Ako imate ljubav k meni, zapovesti moje držite. I ja ću moliti oca i daće vam drugog utešitelja da bude s vama va vek,
Duha istine, kog svet ne može primiti jer ga ne vidi niti ga poznaje, a vi ga poznajete jer u vama stoji i u vama će biti. Čitamo dalje. Neću vas ostaviti sirotne, doći ću k vama. Još malo i svet mene više neće videti, a vi ćete me videti jer ja živim i vi ćete živeti. U onaj ćete vi dan doznati da sam ja u Ocu svom i vi u meni i ja u vama. Ko ima zapovesti moje i drži ih, on je onaj što ima ljubav k meni. A ko ima ljubav k meni, imaće ljubav k njemu Otac moj i ja ću imati ljubav k njemu i javit ću mu se sam. I reče mu Juda na Iskariotski, Gospode, šta je to da ćeš se nama javiti, a ne svetu? Isus odgovori, reče mu, ko ima ljubav k meni, držaće reč moju. I Otac moj imaće ljubav k njemu i k njemu ćemo doći i u njega ćemo se staniti. Koji ima ljubavi k meni, ne drži moje reči. Koji nema ljubavi k meni, ne drži moje reči. A reč što čujete nije moja, nego Oca koji me posla. Zapazite, ja ću umoliti Oca i daće vam drugoga utešitelja da bude s vama koliko? Vavek. Isus je 3,5 godine proveo sa njima, fizički, ali kaže Duh Sveti kada dođe, on će biti u vama neprestano. Ni jednog trenutka se neće dogoditi da budete bez njegovog uticaja. Do sada ja sam bio sa vama, od sada ja ću biti u vama. Isusov cilj je bio blisko sa učenicima. Zato Isus kaže u 20. stihu, i onaj ćete vi dan doznati da sam ja u Ocu svom, i vi u meni, i ja u vama. Šta će se dogoditi? Vi u meni i ja u vama. Kada? Da li zapažate tekst u onaj dan? Kažete mi u koji dan? Kada bude došlo vreme pedesetnice. I onda Juda ne shvata, kako to da ćeš se nama otkriti, a svetu se nećeš otkriti. Da, svet mora da zna da si ti Mesija. Mi znamo, a kako će svet doznati? I zato kaže u Delima apostolskim, primit ćete silu kad siđe Duh Sveti na vas i bit ćete mi svedoci. Gde? U Jerusalimu, gde još? U Judeji, gde još? U Samariji i gde još na kraju? Do kraja sveta. Judino pitanje je pitanje strategije, a Isusovo pitanje je pitanje odnosa. Hajde da sumiramo ovo. Šta je suštinska želja učenika? Ciljevi, logistika, čuda, strategija. Da li su te stvari pogrešne same po sebi? Ne, sve je u redu, oni imaju svoje mesto. Ali kako to osvetljava ono sa čime se mi suočavamo svakoga dana? Naša razmišljanja su logistika i strategija. I mi se pitamo kako da razvijemo, kako da učinimo, kako da isplaniramo. A Isusov cilj? Šta je suština? Odnosi. Ako imate ljubav k meni, ući ću u vas. Posljedica toga jeste da ćete imati ljubav jedni prema drugima. I u ovom razgovoru Isus koristi paralelu. Isus kao da čita. Vi hoćete da znate kako izgleda taj odnos koji je poseban, koji je snažan, koji je moćan. Pogledajte Oca i mene. Kao što je Otac u meni i ja u njemu, tako ako dozvolite da ja Duhom Svetim budem u vama. Prošli put smo rekli, rodit ćete mnogi rod. Ne neki, nego mnogi. Zar to nije dovoljan dokaz da je Otac u meni? Da. A onda 18. stih, neću vas ostaviti sirotne, doći ću k vama. Kako? Na koji način? Kroz Svetoga Duha. I onda imate jedan kontrast. Imate dva slova koje su suštinski. U vama
i k vama. Da, Isus je bio fizički sa njima, ali nije bio u njima. Jer da je bio u njima, onda ne bi bilo stalne rasprave ko je veći i ko je bolji. Kada bude u njima, onda će se taj stav promeniti. Pogledajte sljedeći citat. Kroz duha Hristos boravi u nama. I duh Boži koji se prima verom je početak večnog života. Siguran sam da ste imali prilike da čujete, ako ne i pročitate nešto od poznatog evanđeliste Dwighta Moodya. On je bio evangelizator 19. veka i postao je veoma poznati govornik dok je bio u Chicagu. Ali je shvatio da njegov život, iako je evanđeliste, nije bio povezan sa Hristom. Naime, nekoliko sestara iz crkve, u njegovoj crkvi, je sedelo skroz napred u prvom redu, slušajući ga kako govori. I posle propovedi, njih nekoliko su se okupile oko njega i kazali su mu: mi se molimo za tebe, brat Moody. I u početku, znate, mu je onako, da kažem, to prijalo, pa lepo je kad i neki vernici se mole za njega, a ne samo da traže od njega da se on moli za njih. Ali oni su to stalno njemu ponavljali da je to njega malo čak i iritiralo. I on ih je pitao: dobro, a zašto se ne molite za ljude kada ja govorim da oni razumeju i da prihvate to o čemu govorim? Oni su kazali: ne, tebi treba molitva, brate Moody. A on je pitao: dobro, jel to meni nešto fali? I onda je otišao kući, molio se Bogu da mu otkrije šta nije u redu. Jednoga dana jedan stariji čovjek, stariji vernik, kada se završila jedna propoved, prije nego što je ušao u kočiju kojim je trebao da se vrati svojoj kući, prišao mu je, uperio prst u njega i kazao ovako: brate Moody, sljedeći put kada budeš propovedao, ukaži čast Svetome Duhu. I to ga je malo iznerviralo. Ali ne samo to. Kada se malo smirio, onda ga je zaintrigiralo zašto je važno dozvoliti da budem pod uticajem Svetoga Duha. Sljedećih 6 mjeseci izučavao je samo temu o Svetome Duhu. I on piše o tome: jednom sam putovao New Yorkom. Jednog dana u Njorku, kakvog dana, ne mogu ni da ga opišem. Rijetko ukazujem na taj dan jer suviše je svet. Mogu da kažem da mi se Bog otkrio. Tako sam iskusio njegovu ljubav da sam ga zamolio da je malo umanji. Tako sam iskusio njegovu ljubav da sam ga zamolio da je malo umanji. Jeste to doživjeli nekada? Ispunjeni silom Duha Svetoga. I onda on kaže dalje: biti toliko opkoljen Božjom ljubavlju da vas prikuje na pod Božja dobrota. Morate mu reći: Bože, ako pokažeš još ljubavi, eksplodirat ću. To je delo Svetoga Duha. To je moćan uticaj Svetoga Duha. Samo ako ste to doživjeli, onda ovo razumete. Njegov posao je da otkrije Hrista. I to se dogodilo kod apostola na pedesetnici. Nije niko trebao da im kaže: ej, trebate da propovedate evanđelje, Isus je to kazao. Oni su bili toliko ispunjeni tom silom da su žarko želi čim izađu kroz vrata da govore. Ništa drugo nije bilo važno. Šta se dogodilo u Gornjoj sobi? I dok su čekali na ispunjenje obećanja, ponizili su svoja srca u pravom pokajanju i priznanju greha. Sjetili su se Hristovih riječi koje je on rekao ranije. Razumeli su bolje značenje njegove smrti. Prekorili su sebe za nerazumevanje.
razmišljali su o njegovom čistom i svetom životu. O, kako bi mogli da dožive ponovo te tri godine. Tako izgubljeni. Apostoli su uzviknuli, evo, eto, to je ljubav. Zgrabili su ono što su dobili i hiljade su se obraćale za koliko? Za jedan dan. Hiljade za jedan dan. Bez Hrista, dragi moji, mi možemo samo da govorimo, ali nema uspeha. Sa Hristom je sve moguće. E sad, koliko ja i koliko ti u to veruješ? Kako se to stvarno ogleda u mom životu? Ali ne ponekad, ne subotom samo. Ne kada sam fino dotiran i obučen, i uglađen i nasmejan. Nego u svakom trenutku, svakog dana. Da li imamo takvoga Boga kojega nećete staviti u neku kuticu? Bog kome ću dozvoliti da me ispuni svojom blagodaću u potpunosti. Dragi moji, ako mislimo da je Bog ograničen, tada ga ne poznajemo. U stvari, mi ne možemo ni da znamo ako smo duhovno slepi, jer Laodikejac gleda samo sebe. Bogat sam i obogatio sam se i ništa ne treba. Samo sebe. I zato tajna je u Bogu. Pogledajte Kološanima poslanicu, prvo poglavlje 26. stih. Tajnu koja je bila sakrivena od postanja sveta i naraštaja, a sad se javi svetima njegovim, kojima Bog naumi pokazati kako je bogata slava tajne ove među neznabošcima koje je Hristos u vama nada slave. Šta će neznabošci šta bi trebalo neznabošci da vide? Nadu slave u meni i u tebi. Hristos u nama. Zato kada čitate Jovanovo otkrivenje, 18. poglavlje, kaže čitava zemlja će biti obasjana tom slavom. Dragi moji, da li je Hristos u nama? Da li vas komšije nekada pitaju, a zašto ste vi drugačiji nego svi mi ostali? Kako da si ti uvek zadovoljan? Kako to da si ti uvek srećan, čak i kad ti nije sve baš do pesme i do smeha? Odakle ti takva energija? Gde je odgovor? Samo jedan. Hristos u meni i u tebi. U stvari, ko stvara promenu? Hristos u vama, meni i tebi. Moramo ovome dodati jednu drugu stranu medalje. Postoje četiri stvari koje se spominju u Kološanima. Pogledajte prvo poglavlje 24. stih. Sad se radujem u svom stradanju za vas i dovršujem nedostatak nevolja Hristovih na telu svom za telo njegovo koje je crkva. Prva stvar koju želim da naglasimo. Samo onaj koji ima Hrista u sebi može da se raduje svom stradanju. Jel to ne izgleda malo čudno? Vi ćete pitati, pa kako da se radujem kad stradam? Pa jedva podnosim to što stradam, a još treba da se radujem. Ali to strpljenje i pored stradanja je samo pod uticajem Božje sile. Da li je to nešto dobro? Pogledajte sljedeći tekst. 2. Korinćanima 4, 8 do 10. U svemu imamo nevolje, ali nam se ne dosađuje. Zbunjeni smo, ali ne gubimo nadu. Progone nas, ali nismo ostavljeni. Obaljuju nas, ali ne ginemo. Jednako nosimo na telu smrt Gospoda Isusa, da se i život Isusov na telu našem pokaže. U svemu imamo nevolje. Zbunjeni smo. Ali zapazite 10. stih koji kaže, nosimo smrt Hrista
da se Isusov život na telu našem pokaže. Imamo Hrista u nama. U stvari, ne samo da je u nama, nego je i druga stvar koju naglašavam. Hristos oko nas. Niko nas ne može uništiti. Mi imamo Hrista u nama. Treća stvar koju naglašavamo. Kako mogu onda, ako je Hristos u nama, da izgubim? Ne materijalno, ne ovo zemaljsko, to može da se dogodi, nego ono nebesko. I četvrto, sve je sa Hristom moguće. I želeo bih da na kraju ispričam jedan istiniti događaj. Jedna adventistička vernica je došla u jedan kamp u toku leta. Imala je jako veliki teret u svojoj duši. Muž joj nije bio religiozan, a ona je to tako silno želela. Imali su dvoje dece, ali muž se jednostavno tako ponašao prema njoj da je zapostavio i nju kao suprugu, kao i svoju decu. I stanje je bilo stalno iz dana u dan sve gore. I ona je donela jednu definitivnu posljednju odluku da će se rastati. I došla je na taj kamp i onda poželela, ajde barem još jednom sa nekim o tome da razgovara i da to podeli. I obratila se pastoru koji se zvao Frank Philip. I ispričala mu je svoj život. I na kraju razgovora on je postavio samo jedno pitanje. Da li si ti spremna da ti se porodica raspadne? Ona je rekla, naravno da ne. A da li si spremna da uradiš sve sa svoje strane, da ti se brak iseli? Odgovorila je, pa nisam sigurna da li sam baš spremna da uradim sve. A onda je on ponovio, da li si spremna da učiniš bilo šta, što god treba, da ostaneš u braku? Ali nemoj mi sad kazati. Razmisli, moli se i dođi sutra. Razmišljala je, spremna sam da uradim sve, kad bi bila sigurna da će mi brak biti spasen, rekla je sutrašnjeg dana. A onda joj je on pročitao sljedeći citat Elene White. Očeva prisutnost je okruživala Hrista i ništa nije na njega dolazilo osim onog što je bilo blagoslov za svet. To je bio izvor njegove utehe. A iza nas je onaj koji sarađuje sa Hristovim duhom i ostaje u Hristu. Taj udarac koji je zamišljen da nekoga udari ide na Hrista i koji ga okružuje svojom prisutnošću. Sve što njemu stiže, stiže od Hrista. Nema potrebe da se suprotstavimo ljudima jer je Hristos ta odbrana. Ništa ga ne može dotaći bez Božje dozvole i sve što je dozvoljeno ide na dobro. I žena je razmišljala i rekla, hoćeš da kažeš da ove strašne stvari koje mi se događaju i koje mogu da mi se dogode, jeste nešto što je Hristos dozvolio? Pastor je odgovorio, ne kažem to ja, nego to kaže ovaj citat. I propovednik je nastavio, sve što nam se loše događa, je sotonsko delo. Hristos ne zna, ne može da učini zlo. Ali prihvatiti ono što dolazi od sotone je zato što je Bog iz nekog svog razloga dozvolio. To treba da prihvatimo. I onda je dodao, ako budeš ovako odlučila, ti ćeš spasti svoj brak. Otišla je kući i odlučila je da sve što joj se bude dogodilo, da prihvati da je od sotone, ali je Bog dozvolio. Nije joj bilo jasno, ali je tako odlučila.
Sljedeća tri mjeseca bila su najgori mjeseci u njenom životu. Muž ne samo da je ju je odbacio i decu, uopšte se nije brinuo o njima. Počeo je da pije, počeo je da je tuče i bilo je gore nego što je bilo pre nego što je došla na ovaj sastanak. Ali je odlučila. Znam da je od Sotone, ali je Bog dozvolio. Bila je strpljiva. Molila se za njega. Ali malo po malo stvari su se mijenjale. I posle 6 mjeseci, dakle prve 3 mjeseca je bilo strašno. Posle toga on je počeo da razmišlja, da se brine o njoj, da je voli, da radi, prestao je da pije. Jednostavno se promijenio. Ali, dragi moji, đavo nikad ne umire. Do tada su svako veče išli u šetnju, njih dvoje zajedno. A jedne večeri, kad su otišli u grad, dvoje dece je ostavila sa svojom svekrvom. A baka je zaspala, a dete koje je bilo u kolevci, u stvari u onom krevecu, izašlo je iz kreveca i došlo do bakinih lekova i ko bombonice pojela jedno za drugim. Kada se baka probudila, videla je dete koja leži dole na podu bez svesti. Toliko je bila šokirana, skamenjena, da jednostavno nije mogla ni da kaže nešto, a kamoli da vikne ili da ustane iz stolice u kojoj je sedela. Roditelji su došli i našli nju onako zaprepašćenu. Pretpostavili su šta se dogodilo jer su vidjeli onu flašicu sa lekovima. Brzo su dete stavili u bolnicu, otišli su tamo, ali posle 1 sat borbe dete je umrlo. Kako biste se osjećali da ste vi to doživjeli? Kako biste se osjećali da ste vi roditelj, a da to vaša svekrva ili vaša tašta tako nešto uradi? Njen muž je bio šokiran i onda je ostavio i nju i decu. I ne samo da je ostavio kuću, nego je otišao da živi u sasvim drugi grad. Nikoga nije bilo da je pomogne. Vernici su na neki način pokušavali da je uteše, da joj pomognu, ali ona je sve dublje i dublje padala u depresiju. Mola se, Bože, ovo ne mogu da prihvatim da može da bude od tebe. Ne može da dođe od tebe, znam da je od Sotone, ali da si to dozvolio da dođe na mene, ne razumem. Jednoga dana neko je pozvonio da vrata. Otvorila je onu špijunku i videla jednu sestru iz crkve koja je došla da je poseti. I pitala se u sebi da li uopšte da je otvorim, šta će mi kazati, samo će ponavljati ono što svi drugi govore. I onda je čula glas u sebi. Da li ću nastaviti putem kojim sam išla proteklih sedmica ili će se nešto promeniti? Zar nisi donela odluku da ćeš prihvatiti šta god dolazi sa dozvolom od Boga? I ona je kazala, Bože, oprosti mi. Otvorila je vrata i kad je ta osoba ušla, pre nego što je uopšte jednu reč kazala, stavila je ovakvu ruku i kazala, znam da si došla da se osjećaš sa mnom, ali ja ne želim da se osjećaš sa mnom, jer sve što se više usredsređujem na problem, sve sam dalje od Hrista. I onda je izgovorila jednu neverovatnu rečenicu. Verujem da je i ovo Hristos dozvolio u mom životu. I onda je kazala ovoj osobi, ako hoćeš da provedeš vreme sa mnom, molim te, nemoj ništa da govoriš, samo dođi, sedi
i moli se za mene. I znate li šta se dalje događalo? Promenila je svoj stav. Prihvatila je čak i detetovu smrt za volju Božju iz njoj tada nepoznatih razloga. Nekoliko sedmica kasnije, njena svekrva i svekar došli su da je posete. Rekli su, mi ne znamo kako imaš snage da prođeš kroz sve ovo. To je strašno što se dogodilo. Ali smo primetili da si ti postala jedna druga osoba. Izgleda da imaš neki stav, neki način života koji je drugačiji od svih drugih koji prolaze kroz slične ili iste stvari. Zašto si takva? A onda je ona kazala, Hristos je obećao da će biti sa mnom, oko mene, u meni, bez obzira kroz čega budem prolazila. A onda su oni kazali, kad smo bili mladi, nas dvoje smo bili adventisti sedmoga dana. Ali smo zbog poremećenih odnosa koji su postojali u crkvi, napustili crkvu. Videli smo ljude koji pričaju jedno, osmehuju se i grle se, a u suštini su licemerni, jer izvan crkve su sasvim drugačiji. I to nas je razočaralo. U tebi vidimo razliku. Da li bi htela da proučavaš Bibliju sa nama i da nam kažeš šta se to dogodilo u tvom životu, da si i pored svega što doživljavaš drugačija osoba? Da, vidimo da je u tebi Hristos. Ali još nešto se dogodilo. Nedelju dana posle ove posete, njen suprug se vratio kući. I rekao je ovako, citiram, dušo, ti si druga žena u odnosu na ranije. Ne znam kako prolaziš kroz sve ovo. Ceo svoj život sam se suprotstavljao Bogu. Bio sam ogorčen, nezainteresovan, smatrao sam Boga nevažnim. Ali vidim da je Bog u tebi. Molim te, pomozi mi da tog Boga upoznam tako kako ga ti poznaješ. Sljedeće godine opet je bila na kampu. Potražila je pastora Filipa. A onda je upitao, kako je tvoj brak? I onda je ispričala ceo događaj i dodala, izgubila sam svoje dete, ali znam da ću ga na nebu ponovo videti. Znam da ću i muža, i svekra, i svekrvu također videti, jer je Bog svemoguće. Dragi moji, Isus je rekao, bez mene ne možete činiti ništa. Pavle kaže, sve mogu. Šta kaže dalje? Kako? U Isusu Hristu, koji mi moć daje. To je Hristova želja za tebe i za mene. Hristos u meni i u tebi, nada slave. Neka tako bude. Amin.